Neki youtuberi unboxuju skuplje slušalice, ali mi hoćemo da vidimo da li nešto jeftinije slušalice mogu koristiti. I hajdemo da počnemo. Kupili smo ih u Gigatronu, koštaju samo 1599 dinara. Slušalice se zovu Marvo H8323. I da, kao što možete da vidite, ovdje vam pišu specifikacije, to se naravno neću čitati, pošto je dugačko. Slušalice sadrže stereo zvuk, ovo ne znam što znači, dubok bas, zvuk znači ima na onom potenciometru i flexible mikrofon, znači to znači da možete pomerati mikrofone. I da, evo opet te slušalice. I sada ćemo da unboxujemo slušalice. Ok, kao što vidimo, nalazi se u čvrsti dobroj kutiji, znači kutija nije jeftina. I da, moramo ovo skinuti da bi otvorili slušalice, znači ovo. To ćemo staviti sa strane. Da, ovo ćemo morati flak. A da, ovo su bukvalno kao zalepili. Nema se otvorit ću ovo. Oh my god, ali teško ide. Uspio sam. Ok, malo je teže išlo, izvinite zbog toga. I da, evo ga i sam proizvod. Izvadit ćemo iz kutije. Ok. Oh shit. I evo su slušalice. Kao što vidite, nema ništa više u kutiji. I da, skirat ćemo slušalice, stvari da možemo, pošto je kabel ovdje. Kabel morat ćemo da stavimo ovako i provući ovako, ovo ne može. Evo, kao što možete vidjeti uputstva. To ja neću čitati, pošto dovoljno znam o slušalicama. Ok, skinuli smo kabel, pošto ne može da se provuče, mi ćemo ovako. Moj otis je kabela dugačak je kabel, znači ima oko metar i po, više. Ali malo je mekan, što je problem. I da, kao što možete da vidite, jedan ću kao ovako izbaci. Ovo ima poseban džek za slušalice, mislim za slušalice ovo i za mikrofone. Da, evo vidite. Ima i potenciometar za štelovanje zvuka, valjda. Mislim, to je samo na programu. I imamo ovo zaštitu od ovih džekova kao. I da, sad ćemo ih ispravati. Evo što sam zaključio slušalice koje su mane. Pod 1, slab zvuk. I da, ljudi, trebalo bi da bude malo jači zvuk, pošto kad je sve počelo do kraja, u nekim igricama se, kao što su Minecraft i još neke igrice, ne čuje se baš kako treba sve, mislim, onako solidan je zvuk, ali trebalo bi da bude jači. Druga mana, pojačavaju se sa strane slušalica. Kao što možete da vidite, pojačavaju se ovdje, a neke slušalice, sa nekim slušalicama se pojačavaju na kabelu. Ali da, šta ćete, ovo je ipak za budžetske slušalice. Ovo su ipak budžetske slušalice. Sa dobre strane udobne su za uši i nisu puno teške. Udobne su znači za uši, ne možete da čujete ništa pored sebe ovako, kad je sve pojačano do kraja. I da, to je to. Druga dobra stvar je što je lep dizajn, ali bilo bi malo bolje kad bi dodali RGB, kad bi bilo malo svetlo, kad bi svetlilo ovdje, ili ovdje, bilo ovdje, ili da imaju makar fosfor kad ugašeno svetlo da sjaje malo. Treća dobra stvar je što je dovoljno dug kabel. Kabel je oko 1,80 m ili 180 cm, znači ne mogu prikazati u cijel kadar. Solidno, znači imamo i dovoljno za komp tu, čak mogu i na kraju staviti. Zvuk je solidan na mikrofonu, to je dobra stvar, a i loša.
Loša stvar je zato što nije baš kvalitetan zvuk, ali za ocjene je ok. Evo možete vidite mikrofon. Unutra mikrofon baš ne mogu otvoriti, ali cijele slušalice. Znači solidno, evo možete vidjeti. Može se okrenuti do 180 stepeni, možda i više malo. Nisam baš merio. I da, za ocjenu su slušalice baš dobre. I da, ok. I sada sledi zaključak. Znači, za ovu cijenu su slušalice totalno dobre. Znači, preporučujem da ih kupite. I da, evo, opet kutija. Možete ih naći u nekim većim maloprodavnicama. I da, za cijenu su sasvim dobre. Znači, 1599 dinara. Ili vam ga da zakrušim na 1600. I hvala vam što ste gledali ovaj klip. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. Vidimo se sljedećem.